ni Plitvice, Korenicu podu Plješevice. Gdje dosad negdje, ne znam šta. Ajde, smilujte se više, stvarno. Jesi ti izao doručak? Ne. I šta veliš, nisi uzao da jedemo, jel? Šta kažeš ti, nisi... Nisam uzao, ne. Evo ga Čika Đorđe, ušto hramlje, šta mu je? A? Joj, kičma sigurno, idi privati ga, brate mili. Hajde požuri čovječe. Jao, majko. Čika Đorđe! Jao, majko mila moja. Ajde. Jao, Jeste dobro? majko mila moja. Ha? Jao, majko mila moja. Pa šta je pogodno? Jao, majko mila moja. Kičma. Kičma. Ja sam nama rekao da je leđa. Joj, kako me ušinulo. A ja sam nama rekao da je Jao, mozak me udara napak. Po čega? Jao, ušinulo me, baba ostavila prozor. Dragane, polako, nemoj da me cimnaš. Jao, kako me Boškić boli. Ostavila prozor vždaše do kotura. Ja došao ispod, kažem, dio onaj penjeni jasnu, kažem, ali ja dok sam se sagnao. I ona može čovjek da izdrži, jeste uzeli doručak? Ne. Ne? Ne. Jao, Dragane, stani u pekar, molim te. Jao, majko, mila moja. Jao, majko. Moram... Ojoj, Dragane. Nam, izvini. Jao, majko. Jao, majko, mila moja. A šta je sad? Hajde što čekaš čovječe, izlazi. Ne dolazi u obzir, neću više kupujem. 2 godine kupujem doručak, niste dinara dali, neću. Ju, Srbijanca, sram te bilo da bolesnog čovjeka ja ću. Jao, majko mila moja. Ja ako ugasim sad ladu, ja je palit neću. Jao, majko mila moja, da otvorim. Ma kakav si čovjek, ja ne mogu da vjerujem. Ne mora, ja ću, majko mila moja. Ma jebem ti ovo, mladost, da ti ja kažem. Ajoj, majko mila moja. Kako sam se setio, šta kažeš? Pa ja vidim... Pa ja sam genijalac sa televizije. Ja vidim ti hramljen, a znam da ti ne bi. Pa ne može, ne baba prozor ostavila. Pa kakvi nikad nije ostavila. Ajoj, majko. Ajoj, jesi uzao voćni jogurt? Šta? Voćni jogurt jesi uzao. Uzao sam običan jogurt 3 komada, šta sad? Jao, majko mila moja. Neka ja ću, Dragane. Neka ja ću, Dragane, neka ja ću. Iz Mješine s dječacima otići na prelo i ojkala zapjevat kroz selo. S dječacima otići na prelo i ojkala zapjevat kroz selo.